Gospodine Mitroviću, mi smo u naslovu portala stavili od pobede do poraza i natrag. Naime, imali ste za više od igre, rekli bi, zaslužili pobedu, a na kraju ste morali da se borite u posljednim trenucima za nju. Pa jeste, jako teška utakmica u svakom pogledu, i u psihološkom, i u kadrovskom, ama u svakom pogledu. Imali sam velikih problema, imao sam 4-5 rovitih, povređenih igrača za koje nisam znao da li će moći da nastupe. Recimo, Mijalković je cijela nedelja bio bolestan, nije trenirao i nije mogao da krene od početka. Tako da sam morao da prekomponujem tim i da radim neke stvari kako bih na bilo koji način mogao da odgovorim zahtjevima ove utakmice. Luka Petrović slomio ruku. Tako. Vukota zbog kartona, Stojanov takođe van ekipe zbog kartona, Đorđević cijele nedelje nije trenirao, stisao je zube, dečko, i ja mu se ovom puta javno zahvaljujem zato što je smogao snage da igra, iako je nije mogao da hoda do juče. Morao sam, kažem, da prekomponujem tim, i to je i ostavilo traga na ekipi i na izvršenju onih zadataka koje su nam. Samo treba reći da je Napredak dobar rival. Oni su igrali 1-1 sa Crvenom zvezdom u drugom poluvremenu. Pobedili su Rada Kući, jedva izgubili od Mačve, tako da je to ekipa koja je u ovom prolećnom delu igrala izvrsno, i to je znak, znači, da jedna takva ekipa želi da ostane u ovoj ligi i da će se mnogi namučiti sa njim. Ja sam imao kontakta sa Lokijem Stankovićem, trenerom Zvezde, našim Piroćancem, i on mi je rekao da je ekipa ovako fizički i jako dobra, da se bore, da trče i da umeju da igraju fudbal, i da je s toga i rezultat ostao takav kakav jeste. Tako da je bilo jako teško igrati ovu utakmicu. Imajući u vidu to da niste imali 4-5 standardnih protivnaca, to da vas je Napredak u drugom poluvremenu iznenadio i preokrenuo rezultat, svaka čast vašim momcima koji su imali energiju i snage da na kraju ipak se izbore za pobedu. Pa kao i mi, tako i oni znaju da nam je svaki bod dragocen, da nam je svaka utakmica takođe veoma važna. Znali su važnost ove utakmice, radi se o direktnom konkurentu, i kao što ste vi rekli, zaista svaka čast na ome da nismo potonuli i da smo opet verovali da možemo da stignemo do pozitivnog rezultata. I još jedan detalj, bilo je nekih utakmica koje su izgubljene na čudan način. Po kvalitetu, po igri, vaš tim zaslužuje ne da se bori za opstanak, već da pokuša da se probije negde tu iznad sredine tabela. Ruku na srcu. Ja čvrsto verujem da mi imamo dovoljno kvaliteta da budemo negde na sredini, tu 7. do 8. mesta. Znači, ispred nas su ove ekipe iz velikih centara. Da opstanak kao reč, kao misao ne postoji za vas. Tako, da ne postoji. I kažem vam da bi jako, jako voleo da ova ekipa zadrži status u ovom jako dobrom i kvalitetnom takmičenju. Tako da u narednim godinima ovi dečaci koji pristižu imaju mogućnost da osete kako je to boriti se sa najboljim igračima u ovoj zemlji. I tako se postaje igrač. Tako se postaje igrač. Na takav način se stiče karakter i verovanje da se može, i da nismo od početka predusređeni na to da se borimo za opstanak, nego da se nadmećemo sa njima i da iz ove naše sredine izađu igrači ne samo za naš klub, za prvi tim, već i za šire. Zašto da ne? Znači, da su stalno išli neki igrači prema Zvezdi, prema Partizanu, mislim da ovo je podneblje talentovano i da to i sada stoji kao tako.